Mada se vojska od pamtiveka smatrala muškim pozivom, sve više žena se odlučuje da obuče uniformu i ravnopravno sa muškarcima učestvuje u radu svih službi. Snežana Stančetić je jedna od retkih koja je pokazala da i dužnosti iskopčane sa fizičkom snagom žene mogu podjednako uspešno da izvršavaju. Snežana je referent za fizičku obuku u komandi 1. brigade kopnene vojske. Svi me pitaju zašto sam baš vojsku odabrala. Radila sam sa decom i u stvari bilo mi je samo da radim sa ljudima. Sa ljudima ili sa decom, znači taj proces rada. Pošto sam sve vreme u sportu i ja kažem, ono ceo život je moj sport, sport je moj život, tako da bez njega stvarno ne mogu. Međutim, ovde je bio izazov da naučite odraslog čoveka da nekim fizičkim kretnjama i nekim veštinama da decu možete da naučite za dan, dva, a ovde je trebalo čoveka od 20 pa 25, 6, 7 godina da naučite takvim nekim kretanjama. Tako da mi je to bio izazov da počnem da radim u vojsci. Bila sam među prvim ženama, još naročito profesor fizičkog, da radi u vojsci. To je ta bila prva generacija koja je. I ostalo nas je 5 profesora svega. S obzirom na vrstu posla koji obavlja, naša sagovornica ne krije da je ponekad i previše zahtevna, ali za uzvrat dobija pre svega poštovanje svojih đaka i kolega, a sa tim naravno i vrhunske rezultate. Poštuju vas prvo kao koleginicu, a onda i kao njihovog pripadnika, ravnopravnog pripadnika, pošto i mi žene smo civili, išli i na gađanja i razne marševe sa njima obavljamo. Mislim, ne samo ja, pošto sam ja obavezna sa njima to da, da realizujem, nego i žene koje su zaposlene. Znači i blagajnica i profesorka fizičko i psiholog, one se sve priključuju i mi smo ravnopravne sa njima na nekim zadacima. Vrhunskog sportistu morate da spustite malo, malo niže i moram ja da se malo spustim sa svojim zahtevima, prohtevima, da oni mogu to sve. Jer moj zadatak je da održavam i da podižem njihovu fizičku spremnost. Treba naglasiti da Snežana iza sebe ima brojna priznanja i podjednako je uspešna i u civilstvu i u vojsci. Atletska vojna ekipa Srbije koju predvodi naša sagovornica u oktobru putuje u Koreju na svetsko vojno prvenstvo i nadaju se da tamo neće ostati nezapaženi.